Ćao ljudi, Marko Kraljević ima svog vranca, a ja pošto sam malo jači od njega, imam jednu malo jaču zver, do duše pitomu. U pitanju je Honda Hornet. Ja se nešto ne razumijem, zaista mnogo motore, automobile, tehnologiju i ostale stvari. Ali jednostavno sam osjećao potrebu da, bukvalno da uživam leti. U vožnji sa ovom lepoticom. Mnogo sam je zahvalan za sve lepe trenutke koje smo doživjeli i za sva putovanja. Naravno, još lepih putovanja i trenutaka nas očekuje. Ovaj motor mi pruža eto zadovoljstvo da kruziram gradom i naravno i van grada i posjetim neke lepe predele koje naravno mogu i automobilom, ali nije tako neko uživanje kao kad radim to na motoru. Vozim vrlo pažljivo, uvek u punoj opremi. I mislim da svako ko ima motor pre svega treba da posjeduje veliku dozu odgovornosti, a zatim da se odgovorno ponaša i prema drugim učesnicima u saobraćaju. Uglavnom imam dosta slobodnog vremena koje volim da provodim sa mojom osicom, tako je i njoj ime. Tako da eto, svako ko ima mogućnosti da ostavi sebi tako neku lepu želju da je ispuni, ja preporučujem da nabavi neki motor, ali samo pod uslovom da je odgovorna osoba, da je zreo čovek ili devojka i da vozi pod punom opremom, da poštuje sve, naravno, zakone naše države i našeg zakonodavstva. I u suštini, sad da vam kažem, to vam je to. Izbjegavam da vozim zaista nekog na motoru, čak i pod punom opremom, zato što ne volim da se osjećam odgovorno za neke ljude koje vozim, s obzirom da dosta njih žele da uživaju u vožnji, onda se klate levo-desno, ali kada se vozite na motoru, vi ne skrećete sa volanom, već skrećete telom levo-desno. Dok ja nekom objasnim da mi se ne guzi po motoru levo-desno, da li u pitanju devojka ili muškarac, ja samo zakočim i kažem, ajde siđi, evo ti za taksi, pa ćemo se naći tu gde smo krenuli, jer ne želim da razmišljam o tome da li ćemo biti sigurni. Jedino što mi se ne dopada kod vožnje motora su naše ulice, jer dešavalo se par puta da vozimo svoju osicu i da jednostavno samo naleti na neku rupu. I eto, čak je imala i par oštećenja zbog toga, ali smo sve to zajedno prebrodili. U suštini to je to. Želim da samo ljudi razumeju zbog čega ja imam motor. Obožavam slobodu, obožavam taj dodir, kako da vam kažem, sa adrenalinom u sigurnim nekim granicama, bez ikakvog preterivanja, i volim da se osjećam slobodan. Bando.